Pašti tri boji, dobrodošli u još jednu epizodu Minecraft preživljavanja. Prije nego što krenemo u samu epizodu, imam izazov za vas, a to je da u roku od 3 sekunde zašnitate like, subscribe i uključite sve notifikacije. Idemo probati. Ajde da vidimo ali možete. 3, 2, 1. Ko je uspio nek napiše hashtag jesam i svima vama ću ostaviti srce. Točnije, ne, nekom od vas, da vidimo ko će biti najsretniji. Tak da da. I subscribeite se kod Inixa, nalazi se dolje link u opisu samog videa. A mi šti tri moji, krećemo sa Minecraft preživljavanjem. Dejan, što si prdo? I zaguši me cijelo. I si normalno, što prdi spo... I što mi ovdje spavamo čeće zajedno? Ko je stavio ovaj krevet tu, ha? Ja znam, bo ja, lego je što ti, ba, udario se glavom, vidi mi čvorge i nasre glave, nasre pčela. E pa to nije čvoroga, to je tvoj nos. Čećeš me. A jes budala, jes budala. E pa ostaj me na miru. Ostaj me na miru. Šalio sam se. Nisam mislio na nos, mislio sam na... To je ponos. Ja, ponos. A, to, nisam išao. Tine, slušaj među Dejan. Danas imamo puno tog za rad. To će ti imaš. Imam ja isto za rad. Ali ja teb neću otkrit šta će danas radit. To neka bude tajna. Velika tajna, spremam neke kolaž. Aj sad da ti ja kažem, čovječe budala bi saznala. Pa ne može to, znači, bož me sad tvoj nješti nikad otkriti. Koci? Šta je ovo čovječe, što? Što bacaš to? A mjesa ba ispekla se, ja vam pokupio previše imam. To nam je od prošle epizode ostalo. Vidi. A meni baš treba. Ja mrku jeo, ona daje onako po jedan, dva. Ne daje ti Nikola, buras. Ne, da ona po dva, zna. A šta, pala, a ova moja koja se ja sadio da dva, nemoj pričat. Moja da dva. Ček, ti mi lopat. Da! E, ti ne dođi ovamo da ti nešto pokažem. Slušaj. Evo ti ovaj pickax. I pogledaj šta ima gore, kakvi će roli. Jel piše, jel ima silk touch? E, ajde sad uništi ovu tu zemlju. Ajde uništi zemlju sa tim pickaxom. Slobodno. Je vidiš šta je silk touch? To ti je silk touch, da. Da, pre dobro. To trebamo imati na maču da možemo glave zakupljati monstra i to, znam. To će nam trebati. Ja tebe nešto pitati. Šta bi me pitao? Pitaj slobodno. Jes, to ću sad zapisat. Nemoj me nervirat, tamo je sakrno. Zbunio si me. Joj, mišu maloga. A ljudi, on mene zbuni, on me ne da, znači, ne da mi mira da razmišljam. Ne da. Dobre, nije bitno, ajde. Ja ću sad uzeti ovo. Tine, pa jedno mjesto je još ostalo ovdje. Došli smo do kraja, bolam. Čekaj, nekog sam krivo kao zapisao i onda mi se žalio u komentare. Legendo, ako sam te krivo zapisao. Između ili ide točka ili d, šta ja znam, nema veze, pitno da si ti to tu, nemoj mi pisat to na komentare, mišati malo ga to vidim, svaki put mi da pišu. Uglavnom tri moji, veliki poziv za ovu trojcu koja su zapratila Tinexa i mene na Instagramu. Ako i vi želite poziv, zapratite Tinexa i mene na Instagramu, logično, i dobit ćete pozdrav u nekom od narednih videa. Minecraft preživljavanja, logično, ne u nekom. Nego KC, balan. Veliki poziv za ove tu legende i hvala im puno od srca. A ti Tine, šta hoćeš, šta hoćeš? Nemam para, ništa, ostaj me. Ne treba mi od sirotlije para, bola, ide ja kopati. Ouu, kaš da siroti, aaa, to šme govoriti, evo, jedan. Danas ćemo postati dosta bogati jer ja odo u rudnik, znači imam pickax, znači bože, znači vidit ćeš buras. Da, uglavnom da, štiteri moji, danas Tinex ide u potražnju za dijamantima, ja imam neki drugi zadatak, ali neću vam otkriti zato što je Medjet tu. Tine, aj bok! Uj, ga odani ne pozdravi. O, budala. Možda i pozdravio, ali ja od toliko pričanja nisam ga čuo. Pošto znate i sami da sam u početnim epizodama rekao da ću iznenaditi Tinexa, tako da ćemo ovoga puta Tinexa iznenaditi, a to će biti da ćemo pronaći njemu novog psa. Ali probat ćemo ga pronaći. Ićemo mi sad u potragu za tim psima. To će jednog psa da mu nađemo, zato što je tužan. Vjerovatno ne znate, ali sad će vakacije ispričati. Tin je izgubio psa. Nekim slučajnom ja sam se igrao TNT-em i TNT je eksplodirao. I kad je on eksplodirao, mrčko i ovaj, kak se zove, ne mogu mu se sjetiti, tibe su došli, mislili su da je hrana, jes bila hrana,
Ali oni su postali hrana za nekog drugog. Tako da moramo prodati sad pse, to će bar jednog. Lisica. Kako da lisicu te imamo? Lisicu bi bilo dobro te imati. Ču, kako bi to bilo super. Dobro, neka je ona tu, neka je tu. Ovaj silk touch šniter i moj brutalan. To ćemo morati. Jao, još uvijek ove kosturske glave, čekaj. Ko ja ovo, ne. Sa ovim uništim, imat ću ju gotovo, da. Oooo, imat ću kosturskog glavu. Možda neki prank da smislimo na Tinik sa svojim kosturskim glavama. Pišite mi dolje u komentaru kako bi ga mogu prankat. Šta bi mu mogo napraviti u sljedećoj epizodi. Mislim, nisam ga dugo prankao. Sad ćemo ga iznenaditi, ali u sljedećoj epizodi mogli bi mu neki prank smislit. A vi to pišite u komentaru. Ko će imat najbolju ideju za prank? Pozdravit ću ga u videu, ali oj. Ja moram naći psa, ali ne mogu ga naći. Če? Juuuuj. Juj, gdje mu je pas? Če. Pa nema tu psi, čovječe. Ja ću se izgubit, vjerovatno. Ja ću se izgubit, ja to znam. Šalim se, neću. A štitri moje, vi subljete u mene, vidite me. Vidite me kako sam lijep, divan, zlatan, enchantan. A nije bitno. Evo još jedna kosturska glava. O, jel ja to idem onim putem? Ne znam, ali ja znam da nije dobro. Ja mislim da idem tim putem. Jo, vidi, ovčica je zaglavila. A gdje si, ovčica, čekaj, sad će tebi Marko pomoć. Ček, sad ćemo mi iskopati tu ruku. Dođi malena, vidi budale. Nemoj ništa vikat, nemoj ništa, ajde. Evo ti, dođi ovdje, imaš tu put, napravi sam ti put, nemoj gledat, evo ti. Ja sam dobar čovjek, šuti. A znači ima da vidim, sve ima da vidim. Juuu, vidite ovdje, a ti su tu psi? Juuu, vidim oni tamo žutih ruža. Au, tam ima crvenih puno, ajmo tamo pa ćemo. Ne, budalo. Vidi ovo, još ćemo uzeti ruža, šniteri moji, trebat će nam ruža. Za šta? Au, lisica. Šta dobijemo od lisica koju ubijemo? Doći do... Jo, neće ništa. Jel dobijemo nešto od lisica? Pa to, legenda! Al ček! Vidi, još ih ima. Uuuu, ne laži! Ma gdje ste legende moje? E, jesi ti sad moj? Dođi! U mene neće prat! Evo ti hrane! Legendo! Čekaj! Legendo! Alo! Evo ti! Dođi ti! Dođi za mnom! Dođi! To me ti sad pratiš! Jesi i ti gladan? Dođi sa mnom! Evo ti još. Čekaj, evo ti pečeno. Nećeš. A dođi sa mnom. Ajde, kuš. Neće ni jedan. Što vam je? Alo. Ajde, dođi. Kuš. Ajde, peso. Vraćamo se kući, realno. Valjda će doći za mnom. Ja se nadam da će doći. Čekaj, ja bar imam malo dobrim smjerom. A ovo će doći ovaj. Nekako mi ne. Što radiš, međe, da ti dolje? Ustavi. Aj, evo ga dolazi. Dođi, legendo. Aj, dođi, evo ti hrane. Ajde, dođi, trebam te. Dođi. Aj, dođi za mnom. Uj, budale. Ma, dođi, međite ja. Idemo kući, dođi. Ajde. Joj, sad će ti vidjeti ovo gazdu. Nisam te gazda, nemoj prijut. Nisam, šut. Vidi ga. Au, što je pretrčao. Evo si budala majke. Dođi. Upadaj unutra. Dobre, evo ti. Upadaj, bravo, legendo. Vidi ga, on sam sebi otvori vrata. Juj, jesi ti kralj. Slušaj me, ovdje me čekaj. Ovdje čekaj, nemoj nigdje ić. A šta raste ovo drvo tu, to treba porušiti. Čekaj, di nam je name tag. Name tag nam treba tu negdje biti. Ja znam da to mi imamo, stopo, evo ga ima. Tu je name tag. Dođi vamo, ej, alo. Dođi, legend. Aha, nisa te, dobre, čekaj, slušaj. Dođi kući. A dođi unutra. Če dođi on? Vidi ga. A evo ti, dođi. Hoće doći unutra. Tako je to. E, slušaj sad. Nemoj, bud dobar, ne van. Tu, što radiš? Uuu, on je čučno. Ni dobro. Tako da ćemo sad morat, stavit ćemo ime. Ne znam koje bismo ime mogli staviti. Čičko. A bi mu se svidlo to. Nek se zove Čičko. Č i Čeko. To može. Dođi, klesaj ga. E, dođi Čičko. Znao sam ja već u naprijed, niti moji kak će se zvat. E, Čičko.
E, a čičku treba kućice, tako da ćemo napraviti kućicu negdje vani. Oj, Tine, gdje si? Tine, Tine! Pa gdje si, šta ima? Je, dođi vamo, što je, šta, jesi našao šta? Čekaj, ja radim nešto. Nije bitno, radim nešto, gradi se, to je bitno. Šta radiš ti? Ja neš pitam. Šta je bilo? Znači je ovo cucek vani. Ha? Pa tvoj, nije moj. Kako moj? Pa tvoj pas je to, hihi. Slušaj. Ja. Dođi vamo, dođi vamo. Slušaj, došao? Tine, ja. Ovo je Čičko, ja. Čičko, ovo je Tin. Ha, upoznajte se. Čičko? Ja, Čičko. A Čičko je tvoj. Haha, Čičko je sad tvoj. Mrčo, ja sam htio... Mrčo je živ! Ma Mrčo živ, a Mrčo samo... Oooo, ja mislio Mrčo umro od onog TNT, a vidi ga živ si, Mrčo! Je vola, on pobjegao kad je vidio je prozi i došao za mnog. Vidi ga, od on! Sam, idi. A vidi Čička, lijepo slušaj, ne ide Čičko nikud. Vidiš? Gledaj se kad se oni roknu vamo, gledaj se. Ava, evo ga treći mali, joooo! Ali on mene hoće pojest, au! Joo, ne, ubit će te ovaj! Čekaj. Da, stani. Dobre, sjedaj. Sjedaj. Ma, Mrčko, sjedaj. Dobre, sjedni. Dobre. Vidi ga što je veća glava od njeg, šta je ovo? Tine. Ali brate, nemoj ga ja baš odmah gore, a? Neću ga gore, napravit ću ti ja kućicu za njeg. Nemoj ti brinut. Odbino. Da, napravit ću ja kućicu, tu ću napravit. Tu. Točno tu. Svaka čast na tebe, svaka čast na tebe. E, slušaj, sad ću ja to sve poruš, nemoj ti brinu. E, vidi silk tača, gle ovo. E, ne, to skidat, A, te treba to? Pa, slomit ćemo ovo drvo, ne bi nam palo jungle trisa još, znaš, da moramo još posao, pošto ovo rijetko drvo. To je rijetko drvo? Pa da, mislim, podao sam 5 emeralda za njega, buraz. Aaaa, ja još kažem, rekao, ko je ovo radio, rekao, šta je ovo? Buraz. A, to je ono drvo. A, ne, laž. Dobre, ništa, ja ću napred kuću. Idem se ja začarat nešto, ajde, poživljujem, najveće brzo. Ništa, neće, ja to dugo, polako, opušteno. A, ovo je to. Ovo je brutal. Ma šta men, jo, odakle si ti došao? Ma, odakle si ti među, ja, to mrš. Aha, znači, dobro, to se ruši. To se rušimo. Dobre, i tu ćemo natpis staviti da je tu Čičko. Tu je Čičkovo. Samo morat ćemo napraviti natpis. Čekaj. Morat ćemo brzo napraviti, idemo i mi spavat. Valjda ćemo se svidjeti ovo. Ovo je tu gore natpis. Čičko ovdje. Evo ga, za Čička i Mrčka kućica. Ma top. Ma des bolje. Tek, sad ću uzet... Uzit ćemo to. Jo. Tako da imaju neki... Jo, vidi. Ovdje ćemo neki put napraviti. Pa to da. Pa da se ne prljaju. To. Jo, vidi što je lijepa kuća. Ali dobro, nema veze. Idemo sad spavat sve jedno. Čičko, Mičko, Mičko, Prčko, kuća je spremna. Među ti oni vidi. Evo vam. Kuća vam spremna. Idite u kuću, aj čuvim se. Vidi. Oj, hrč. Ti si već došao gore. O, ništa, idem ja spavati onda. I've been going out of my head. I've been waiting for someone to give me help.